Radio Center opozarja. Norci na zvezi. Prosim. Halo, dobar dan. Dobar dan. Je to turistična agencija? Tako je, to velite, gospod. Gospodična, glej, ja sam tašči svojoj povedo da bom celu familiju za prvomajske pelio u Egipt. Sam će ona zve da sam se u reslici izlagao, ker sam en običan jadnik brez love. Joj. Mi bo do konca življenja srala po glavi. Joj, u redu, kaj pa mi se želeli? Ja bi rabo da en od vaših vodiča iz Egipta pošlje razglednicu mojoj tašči. A, razumam. Vi samo napišete kar vam bom jaz rekao i budala bom mislila da sam res jaho piramide. Dejte mi povedat, kaj pa napišemo? Napiši gor, draga tašća. Ja. Vidiš, nisam se lagao. Uživamo u hotelu 6 zvezdic. Prvo. Daj preberi da vidim će si dala vejce na pravo mjesto. Draga tašća, vidiš, nisam se lagao. Uživamo u hotelu 6 zvezdic. Super, im potpiši Željudin z Radija Center. In daj počataj. Ne. Ja. Ne. Pa če pa ja. To bi bila popestritev dneva.